Opla! Ma, u kvartu je tolika gužva da mi je dosta, svega mi je dosta. Dok sam tražio parking, Marijeta, moja nova mala, rekla da će malo razgledat po dućanima. Pola sata sam je čekao, pola sata. Od kad su izgradili to čudo, žene ne izlaze iz njega. Obišao sam cijeli shopping centar i ko će znat u kom je dućan? Koja slučajnost? Da. Pa ja tražim svoju suprugu. Naime, pazite, mi smo zajedno ušli u taj shop. Mislite, shopping centar? Da. Da. I kupili smo neke stvari dok sam stajao u redu za blagajnu, za platit. Ona je nešto otišla pogledati i nestala. Tipično. Da. Da. I onda sam ja obišao cijeli taj shop i uglavnom nema je nigdje. Da. Vidio sam stotine djevojaka, možda sam vidio i vašu. Tko to zna? Što mislite da ih zajedno potražimo? Kako izgleda vaša djevojka? Visoka, duga, crna kosa. Grudi predivne, čvrste, četvorka. Duge noge i mala, čvrsta guza. A kako izgleda vaša supruga? Nema veze, nije važno. Ajmo mi potražiti vašu. Imaš li minutu? Nije, a kad je za tebe onda, evo odlajte se. Malo ću se odmorit, reći. Malo... Aj, ti si tu te! Ha, gdje su lipotice, čoč? Reč. U vezi onih kuhinskih elemenata što sam naručila da... Koji? Da napravi... Kuhinski elementi što... Tebi kuhinski elementi? Da. Čuješ li je, čoče? Tebi kuhinski elementi. Pogledaj se kakva se lipotica, čoče, prilip, vidi duše, vidi kakvi duše, ali tako? Prilipa, s tebe bi trebalo poružit kliko se lipa. Razumiš ti mene, čoče, šta će tebi kuhinja, za tebe je, čoče, modna pista, za tebe je... Futbal, oni majster neki ono nač, nogometaša, šta ćeš kuvat, odnjat te djava kužinu, vidite kakav si. Vidi, aj nis ni ti zabacit, ovako. Moram se ovako šalan se, čoče. Dobro, zanima me to, koliko će to koštat? Evako ćemo, sad sam se sitio, jesi ti u onim novinan? Trač ovi. Zvijezdani trač, da. Evo ga, vidiš li ti, eto ga, evako ćemo. Ja, ne venče, tebi to sve napravi za ništa. A ti ćeš men jedan oglas tamo, za ništa. Onda ti, ja tebi oglas, ti besplatno kuhinu. Tako je, fimsih, jel tako? Može. Eto ga. Piši ovako oglas, ajde. Ali mit kolor, one kolor, nema veze. Ovako, slika velika moja. Ovako, ja, ovako. Stoj, slika. Jel vidi ovaka? Rješeno. Evo, Što? Slika piše Neven Bau, ajde piši, brzo piši. Neven Bau, visoko kvalificirani majstor. Popravlja, nema šta ne popravlja. Nemeš pokvart šta on nije u stanju popravit. Popravit. Jes došla na popravit? Jes. Teško mi je i govor kad ga je vidi vanku. A ni tebi ništa ne fali, joj. Dobro, dalje. Što? Di smo stavili? Da sve popravlja. Popravit, jel tako? E, ovako, veliko međunarodno iskustvo. U njemačkom ovo piše DUTSCHLAND, Deutschland. U Deutschlandu. Evo ga, ovako. I sad broj mobi, od njega je mobitel, ali? Mobit. 0, 9, 1, od njega je uvijek me za, ono, za, na njemački baci. 0, 9, 1, 2, 6, 5, 22, 11. Jesi li? Eto ga. Što još? I sad najvažniji dio, molim vas da me na ovi broj ne zovete do iduće godine, do iza Uskrsa. Ne zove. Ne zove. Ode se men popelo, čovječe, zove za ono. Puno posla. Ma nije puno posla. Njega, samo ovako mali poslijeći nema tu rađe, čovječe. Ja, nema rađe koju nema nije u stanju iznit. Razumiš? A on dođe vamo po kvalice peglo. Dođe vamo ovako, bilno ono. Elemente ćemo napraviti, to će biti element za elementom, ki vlak će tići, čovječe, na onu šinu. Idemo tipal desetka. Evo, pitaj malu. Kaka je pipa? Curi li pipa? E, neće curka, neće curka, neven popravi. Sve sam zapisala. Živli, vidimo se. Ajde, iđen ovaj blaj štanga, me to nam najde. Ostala pa se, i opet ću se vrati. Živli. Kako to misliš? 24 sata provodiš u frižideru, a nemaš ozebline. Molit ću mineralno. Samo mineralno? Samo mineralno. E, da ja pijem samo mineralnu, ja bi izgledao kao i ti. Ali ja pijem sve. A onda pazi što jedeš. Jedem sve. Od ribe do sarme. Čudno. A imaš tako finu liniju.
To je od sporta. Ne. To je od Hugo Bossa.